Reč ima narodni poslanik Sreto Perić. Dame i gospodo narodni poslanici, pa jedan od kolega čija se stranka, ako se ne varam, zove Stranka moderne Srbije, reče da su oni evrofilna partija. Srpska radikalna stranka je protiv evropilne Evrope, a u smislu Evropske unije, razumeli smo se tu. Nego da se malo vratimo na ove predloge zakona, gospodine Ružiću, nemojte nam zameriti, neću mnogo govoriti o ovim zakonima, što ne znači da oni nisu važni. Vi ovde na jedan diplomatski način pokušavate da rešite nešto što niste uspeli u periodu u kojem ste vi bili ministar, a i pre vas to nisu uspeli, pa se samo sad produžava jedan rok, tako da nećemo mnogo se osvrtati na to, što ne znači da ne treba opet sa jednom rečenicom da kažemo da kad su u pitanju zaposleni u lokalnoj samoupravi, u državnoj upravi, u autonomnoj pokrajini, u drugim javnim preduzećima, nisu česti, dobri, ja bih rekao i stručni. Isto tako naspram ovi postoje neki drugi koji su na ta mesta došli pod određenim okolnostima, rekao bi čak i sumnjivim, ali toga je bilo i ranije, vi se potrudite da toga bude što manje. Ali kad je u pitanju ovaj zakon o agencijskom zapošljavanju, gospodine Đorđeviću, mi bi vas onako zamolili da ovo što vam govore poslanici Srpske radikalne stranke malo ozbiljnije uzmete u razmatranje. Vi ste najavili, odnosno i premijer vlade je najavila da će u sledećim godinama i ministar finansija, da će u sledećih nekoliko narednih godina država subvencionisati zapošljavanje oni koji nisu bili zaposleni u 2019. godini. Čak premiranjem obaveza sa 100% prve godine, sledeće godine nešto manje i tako dalje. Mi ne patimo od teorije zavere, ali nam se ovde čini da je ova agencija koju vi sada hoćete da legalizujete, odnosno mogućnost osnivanja ovih agencija koje hoćete da legalizujete, da vam nekako bude štediša tih sredstava u budžetu. Ali ima jedna mnogo opasnija stvar od ovog, a na to morate da obratite pažnju. Sećate se kad je to jedan drugi zakon regulisao, agencija o fizičko-tehničkom obezbeđenju, i postoji jedan bivši ambasador koji je bio jedan od prvih vlasnika tih agencija. I znate, oni su za vrlo malo para dobili vrlo ozbiljnu obaveštajnu strukturu. Sa malo para, za kratko vreme, oni imaju to. Ovde bi trebalo obratiti pažnju da ukoliko se zakon ne prihvati ovakav kakav jeste, da ne napravi dalekosežne posledice za radnike u Srbiji. Mi se ovde razlikujemo potpuno. Mi smatramo da je trebalo doraditi zakon o radu. I vi kažete da ga ne prepoznaju, u obrazloženju ovog predloga zakona stoji tamo da zakon o radu nije mogao da reši neke dileme i neke nejasnoće, pa se zato opredelilo da ono što je do sada svakako postojalo, da se uvede u zakonski okvir. Samo kad se građani Srbije sete kakav je bio zakon o radu iz 2001. godine, to najbolje znaju i porodilje i mnogi drugi koji su u to vreme radili u Srbiji, pa podneće se možda i ovo, ali mi ne želimo više da pravimo eksperimente sa nečim zašto unaprijed sigurno znamo da neće dati dobre rezultate. Vrlo često ovde možemo da čujemo da je porastao životni standard. Jeste, ali koleginice Vukojičić, vi govorite o onim marginalnim grupama. Da li su one ovde prepoznate? Da li oni koji se nalaze u toj marginalnoj grupi, kakav je njihov životni standard? Koliko oni mogu dobro da žive i da osete sve to što mi imamo? Šta ovde još može da se desi? Pitanje je, zbog brze fluktuacije, gospodine ministre, da li će vlasnici tih agencija, mi smo, znači, izričito da bi bili potpuno jasni protiv ovakvog načina rešavanja ovog problema, mi smo zato da se, ako treba, zakon o radu popravi i da se tu sredi stanje, da bi bilo dobro i za poslodavce i da zaposleni. I za zaposleni. Ovde, ako se ovo dobro razume i ako se bude primenjivao zakon, vrlo malo će vlasnika tih agencija moći da računaju na sredstva koja država inače izdvaja, ako ništa drugo, ono kroz oslobađanje od poreza i doprinosa na zaposlene. Zbog brze promene, brze fluktuacije kretanja tih zaposlenih,
ne možemo imati tu povoljnost. Veliki broj radnika u Srbiji je angažovan preko ovih agencija, ili kako se to do sada zvalo, radnika na leasing. To je negde oko 70.000. Naravno, ima i drugačiji podataka, ne bi sad o tome polemisali, ali to je jedan baš veliki broj. Vrlo često sa zadovoljstvom ističemo da ne možemo da nađemo dovoljno radne snage. Tu činjenicu treba imati u vidu i preduzeti sve one mere koje mogu da dovedu i da daju dobre rezultate. I zbog nekih drugih situacija, nije to samo zbog rasta životnog standarda i bolje zarade koju naši građani mogu da ostvare prilikom odlaska, pre svega da kažem na zapad, da naravno zašto da ne i u Rusiju, mogu da ostvare bolju zaradu, oni idu i zbog perspektive za svoju decu. Znači, razmišlja se i o svojim pokolenjima, o svojim naslednicima, a mi sad treba da preduzimamo mere koje će dati rezultate koje se ne očekuju za godinu, dve ili više. Ja pretpostavljam da gospođa Slavica Đukić-Dejanović i vlada, eto, preduzima neke mere vezano za populacionu politiku. Ali nema neželjenih, nema ozbiljnijih rezultata još uvek. I pitanje da li će ih i biti ukoliko sve ovo sad i ovi predlozi zakona prođu ovakvi kakve mi imamo. Znači, ovde treba mnogo više obratiti pažnje da bi zaštitili pre svega zaposlene radnike. Do čega će dovesti ove agencije? Pa imat ćemo sigurno jednu nelojalnu konkurenciju. Kažu da se u Srbiji sad dešava takva situacija da potpuno nepoznat čovek svrati na neko gradilište i anketira zaposlene koliko imate platu. I sad oni kažu, radi se uglavnom o onim deficitarnim zanimanjima svakako u ovom trenutku u Srbiji, i kad oni kažu imamo 800, 900, čak i 1000 evra, da li bi došli da radite kod mene za 1200 i tako dalje. To je nelojalna konkurencija. Istina, odgovara to onim koji bi bili zaposleni posle toga, ali se postavlja pitanje koliko to je iskreno, koliko je to stvarno. Zašto ste preko službe za zapošljavanje organizovali toliko sajmova za zapošljavanje ukoliko sad nemamo poverenja i nismo sigurni da to može da da dobre rezultate? Mi mislimo da je evidencija koja se nalazi u službi za nacionalno zapošljavanje dobra, pa ste vi rekli ako se bude primio određen radnik, jer je određena firma na javnom nadmetanju dobila posao u jednom ciklusu, u sledećem ga ne dobije ona, nego neka druga firma, pa će agencija tu biti posrednik. Služba za nacionalno zapošljavanje takođe može da bude posrednik i u tom slučaju smo potpuno sigurni da neće biti reketiranja ni od strane državnih organa na takav način, ni od strane tih poslodavaca. A ovo može da za posledicu proizvede upravo takvu situaciju. Da dođe do, ja bih rekao, ne primerene, a čak i nepoželjne saradnje između vlasnika agencije, radnika i poslodavaca, kao tri subjekta koja se ovde pojavljuju. Ali ukoliko vi ne poslušate nas, što je, čini mi se, takva klima i raspoloženje kod vas da nas nećete poslušati, onda obratite pažnju, mi smo podnijeli određen broj amandmana i trebalo bi usloviti ove buduće vlasnike agencije da imaju neki depozit, da imaju neku garanciju za obezbeđenje radno-pravnog statusa zaposlenih koji budu išli od agencije do privrednog subjekta. Vi sad smatrate da to ne treba. Kad je bio važeći zakon o turizmu, i tad su neki smatrali da ne trebaju agencije koje se bave turizmom, ne treba da imaju limit veći nego što je bio u onom momentu, nego da to može i sa malim iznosom sredstava da se obezbedi neka garancija. Pa kada su nam učenici, studenti, drugi naši turisti imali probleme u inostranstvu, onda se uvidjelo da mora da se poveća taj limit. I ovde treba nešto da se uradi da bi to tako bilo. Ovo vam samo govorimo u slučaju da ne prihvatite naše sugestije, nego se opredelite da čvrsto
i bezuslovno idete ka donošenju ovog zakona o agencijskom zapošljavanju, ali ograničite, odnosno probajte da zaštita zaposlenih bude obezbeđena na najbolji mogući način. Hvala vam.